Tucite momci lagano. Što piše? Lili? Limpa. Ui. Aprilili! Kaj sam kuraš ti bre, koju trokrilnu špajzu? Moramo da najavimo svi zajedno koncert, ovo je 1. aprila u festu. Da. Specijalni gosti na koncertu, Psihoaktiv Trip, pa onda imamo VIP ložu, znate, dolaze nam Grozni Osborn, Lajno Jedrići, Kravica Leni, Goran Njašić, Njaške... Nema da je Njaške, da je Goran dolazi. Pa da je bilo. Budu Popaj i Narodni travari vas čekaju 1. aprila u klubu Fest. Dođite da uživamo zajedno. Tucite momci lagano. Nemoj da se boriš sa tom zaves. Znači svako ne kaže sve i... Ne može tako. Šta se guraš kod trokrilni šifonijer u špajzu? I Goran Njaške... Njašić, Njaške, Goran... Njaške, pazi, može samo Njaške. S travarima nema bojazni za budućnost.